Dobrodošli na moj kanal, ja sam Pivokosa, ovo je moja baka, vi ste vi, a danas je mali Uskrs. Da. I za mali Uskrs ćemo da napravimo francuski krompir, da, jelo koje se tradicionalno pravi u našoj familiji, generacijama unazad, jel da? Tako baka hoće. Mm-hmm. I to uvek pravimo, ja sam već pričala na mom drugom kanalu o njemu, uvek kada ostane barenih jaja od Uskrsa, napravimo jedan francuski krompir i tako se sve to pojede uz puno uživanja. Hoćeš da nam objasniš otprilike što je francuski krompir? Krompir sa krompirom, barenim jajima, kobasicom ili mlevenim mesom. Može krompir barena jaja, mleveno meso, a može krompir barena jaja, kobasice. Znači nešto na fazon musake. To je musaka, ali uvek smo je zvali bar, francuski krompir. A ne znamo zašto, je li da? Ja ne znam. Nema, ja sam pokušala da nađem i na internetu zašto se zove francuski krompir i zaista nema ni jedan podatak. Jer kao, nema u francuskoj gastronomiji, neko je baš objavio, kao nema bukvalno ništa slično. Nema poenta zašto se zove francuski. Pitaćemo mama Bubu, ona barata. Ne zna ni mama Buba čak. Ona barata, ne zna. Čak ni mama Buba kaže da nema taj podatak. Stvarno ne može da se pronađe podatak nigde, ali mi ćemo smisliti umeđu vremenu. Smislite vi u komentarima zašto je francuski. Ni Vokija, ni kod Vokija nema. Nigde ne piše zašto. Mora kod Vokija da ima, nema. Pronaći ćemo. Nema nikog. Pitaćemo između redova. Da. Možda pronađemo. E ovako, ovde imamo 1,5 kg krompira, imamo 3 kašike kisele pavlake, imamo 9 jaja ili koliko god vam ostane, 250 ml mlijeka, imamo malo manje od pola kile kobasica, jedno jaje, so biber. Mast. I mast. Da pomažemo tepsiju. Mm-hmm. I odgore malo normalno na krompir. Da. Super. Mast smo otopili. Da. E, dobro, krompir smo skuvali. Da. I oljuštili. Da. Zahvaljujući našoj režiji. Sve smo se, sve frizirale. No i režija pripremila sve. I ove, jaja smo oljuštili. I možemo sada da počnemo. Pazi, sine. Da čujem. Ja ću da pomastim tepsi i seckam krompira. Ti ga lepo ređaš, ti to znaš. Ajde. I onda ređamo malo jaja, pa kobasice, pa opet jaja, pa krompir odgore. Mm-hmm. I onda pomastimo biber su. I u rirnu. Odlično. A treba da upalim rirnu, jer smo mi možeš to skoro... Možeš reći da se to ugreje. Mm-hmm. Baš možeš. Sad ćemo. Na standardnih 200? Pa da, znaš da je kod mene na 200, pa onda... A možda to ćemo mi da ovako kašiku, jel? Mhm. Ako nam treba još, uzeti ćemo još. Tako da... Fino. E sad, ja sečem krompir na kolutove. A ti ređeš te kolutove. Dobar. Ovaj tvoj divan nož. Da, vidiš, uzela sam ti tvoj omiljeni nož samo u većoj varijanti. Da imaš. No, divno. A on nam se raspada. Pa dobro, dobro je kuvan. Ja ću ga lepo ređati. Ima, nije li ovaj nož debel? Možda je debel. Moj tanji, da. Ako se koji raspadne, nema veze, to je puvano, to samo treba da se zapeče u ledni i možemo da ruči. Se kupila mekana hleba. Opet nisi, jel da? Ja. Jedini put kad sam imala, a nekad nije trebalo. E, pa morat ćeš. Morat ću. To je to. Sad ću ja da zamesim na brzo. Dobro. Ja sam prava domaćica. U pozadnje se čuje režija koja se obuva i ide do pekara. Jesi ti primetila? Mhm. Evo da je dobro. Evo da je to dobro. Samo gledaj dobro i vidjet ćeš. Neko će ići po to. To se kod nas samo tako stvori. Na zvezdu smo rođene pod srećenom zvezdom, što god mi pomislimo, ono se samo stvori. Op, ima leba i to mekana. To sad sve poređaš. Jesmo, koliko je to krompira? Treba ovako da guram između. Da, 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 da. Sve treba da ga naguraš, jedan red. Mnogo ti se lipi ovaj krompir. Divno. I lijepo ćemo ga posoliti, pazi samo da ga uvek posolimo i bibere. Uh-huh. Znači svaki sloj ćemo da solimo da, bibere. Da, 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 da. Ja sam jednom u životu pravila musaku i to je bilo na mom Instagramu. Uh-huh. A ove, ja sam mislila da je to jako komplikovano. Ispostavilo se da nije. Pa, ali zaista mislim da nisam svaki sloj začinjavala. Palile su mi ove neke bitne stvari. Neke finese su. Finese, tako je. Ti to poređaš. Uh-huh. I onda poređamo jaja, pa kobasice.
Pa opet jaja, pa kobasice, pa od gore. Ovaj, krompir. Krompir. A znači ovaj, krompir ne ide između? Meti sve, ne. On ide gore i dole. Dovoljno mu je. Mm-hmm. Može sve te pogurati tako da stigneš. Ja znam da si ti inače najveći fan krompira. Ja? Da. Pa ja dobro mogu i kobasice, a... Al krompir što voleš? Oj. Da, ko voli krompir, da će krompir, ja. Da. Znaš kako... A tebi ćemo ostaviti po sredinu. Znaš kako uzmeš viljušku i onda biraš. Bockaš. Bockaš. Na kraju ostane čist krompir. Pa neko pa ko vole. Pa eto, ko je zakasnio, ko vole. Ko vole, nek izvoli. Ja volim kobasice. Dok sam živa da jedem što volim, ne? Tako je, normalno. E sad soli, pa bibera. Ajde ti nam stavi da vidimo koliko treba, posle ću ja. Slani, krompir u slanoj vodi kuvar. Ja. Ja se nadam. Nećemo ja. A ovo ćemo baš jako. Ajde. Ovo ovako. Iha. Oha. Ljuta kobasica. Na zdravlje. Dosta. Čekaj sad, ovako jaja, uh-huh, treba da imamo dva rijeda. Uh-huh. Tako i poređaj i onda kobasice. Sad ćemo. Imaš ono za jaja. Mama ti je spremila ovaj... Ovo što su malo varbana, nikom ništa, he? Mi to volemo. Evo izvoli ti, Ana, vidi kako si. Hvala. Ja, onda. Biber. Mm-hmm. Biber se... Malo ga ima onako. Javlja se biber. Pogušili smo. Ne može redom, hej. Šta moj? Ti sve treba ovako da rasporediš. Aha, aha, ne redom. Ne redom. Malo rasparano. Da. Sad ćemo... A šta ako je crveno? Šta nas briga? Boje se ljudi jako veštačkih boja. Dobro, ja mi smo da ovdje u prijatelje. E, tako, vidiš kako se ja to sad lepo raširilo. E, čekaj, ovo ćemo svi da gore. E, sad, sine, ređeš kobasice. E? Sad sećeš. Sad kobasice. Imamo dve vrste kobasice. E, sad kobasice, pa opet jaja. Ovo su sveže, a imamo i peperoni, to je ljutu kobasicu. Ja sam probala jedne i druge, ne znaš koje su lepše. Ja one ljutu kobasicu najviše volim. Dobro. Koristim i za pice i sve, gdje god treba, peperoni. Znači nju ćemo dole, a ovu ćemo gore. E sad ćeš dobiti još jedan red jaja, pa kobasice, pa onda krompir. Da. Evo, smo sve poređali. Kako sam ja to vredno poređala. Evo ti sad ova jaja i dobiješ hvala. Druga. E, pošto su jaja... Aha, da se malo posoli. Da, malo tako smo tako. Jaja da posolimo. Ne smijemo bibera. Izvoli, sad ređe jaja. Riže nam se hvata za glavu, ne znam zašto. Malo kaže, mnogo soli je. Imamo iz režije neku primetbu? Ma kakvi. Nemamo. Dobro je. Kako seče? Ma mislim, ko pravo. Da pa na njega bi mogli krompir, ne može veliki krompir. A mama, mi, ti praviš više slojeva krompira? Ja sve nešto se sećam da je bilo, bogomilom. Ja stavim krompira između. Ja volim krompira, a može i krompir na to da se seče. Brno. Krompira bolu noge. Pa zato mi bolu noge. Aha. Kako ćete kad omotorim? Kako će da mi tek onda boliti? Pa znaćemo jedno možda. Kad me sad tako bolu, obo. O, soli to. Nas mlade bolu noge od krompira. Da. Zamiš. Šta će biti kad omotorimo? A, dve mačke. Izbači. Mačke, izbački. E sad si je ne ide jedan red krompira i to onako dobro da sve pokrije. Dobro. I onda kobasica? E, ili prvo kobasnicu? E, to, to. Sad ćemo da ređemo. E, da ga naređemo onako debelo. Pa sad koliko imaš? Često. Ali koliko ga ima? Možeš sve potrošiti. I to se zove musaka. Tako se ređa i prženo meso. Aha. Širi se ova posuda, kvari mi koncepciju. Baš sam htjela da ređem po četiri. Brazinsko jedno jelo. Gledaj, po dužini ga sečem, onda se ne raspada. O, provalila si. Ali je svijeda. Da. E sad, ko voli, nek izvoli, gledaj kako će biti lepo. Jedno, ostaće ti malo kobasica. Ne moraš baš sve. Da ne?
Pa ne. Ne, ovaj posljednji red. Ajde. Ajde, šta sad? Ćemo poslednjem da šparamo. Bož. Sad izvoli, ređaj lepo jedan do druge krompir. Probaj te dugačke, je li bolje da dugačke sečem? Šta kažeš? Super, ide jedno i drugo. Samo pokrivaj. Jedne godine sam ja pojela sva kuvana jaja od Uskrsa. I onda nije ostalo za francuski krompir. Da. I moj tata dođe i kaže, a gde je francuski krompir? I mama kaže, pa nema, nije nam ostalo jaja, ovaj put ne moramo da jedemo francuski. I on bio toliko tužan da je mama morala da bari nova jaja. Eto. I da napravi francuski krompir njemu, da on ima svoju uskršnju tradiciju. Pa da, pa da. Pa tad se ja suzdržavam baš. Ne moram baš sve da se pojede, može da ostane za francuski. Čak i moj brat ove godine pitao, kaže, hoću biti francuskog krompira? Rekao, od kada ti voliš francuski? Kaže, pa ne volim. Rekao, bitno da mora da bude. Kaže, čovjek lijepo da ne voli. Al da mora. Tradicija je tradicija. Nećemo više mecati bibera. Znači, gusto da se natovari, mislim. Jednom preko drugog malo pile ili baš ono... Evo, i tako i reću. Malo soli, malo bibera i... Stavite soli i bibera u ta jaja i pavlaku i onda ti je to dosta. Šta ćeš soliti svaki vrat? Ajde. Znači, ovde, dobro. Ja slušam šefa, ne režiju. Ovako, ja slušamo šef... ovu pavlaku, ovo jaje, Tijana. Izradimo mi to ovako zajedno, ja i ti. Vrlo zajedno, da. Malo ćemo mleka, bolje je pavlake. I sad ćemo metuti malo mleka, nećemo mnogo. A možda treba i malo više. Sad ćemo videti. I kako ja to kažem, onako bogato zalijemo. Dobro, dosta, to sam mislila, dosta zalijemo i onda to se zapeče. Ipak bija još malo mlijeka, ti? Doli. Imam pulima. E sad gledaj. I mislim ja sve ovo mlijeko, vidiš? Belineš. I da ja to tako. Belini. Još to će biti dobro. I znaš šta još, Tijana? Šta? Masti od gore. Malo masti od gore. Svu ovu mast. Da vidimo. Ovako. To će biti ko pečeni krompira. Znaš? No, jedan... Keto ručak i masti i kobasice i jaja. A to je keto? Keto je način ishrane gde se jede pretežno mast. Duši ima krompira, to baš ne bi smelo u keto, ali ovo ostalo je u ridu. To je to kako ti jedeš kad čupkaš, vidiš, izbegavaš krompir, ti jedeš vrlo keto. To je u ridu. A to je to? Da. Ja jedem. Mam baka je keto kraljica. Pa jo, nešto da znam šta sam, ne znam do sad ni šta sam. Eto, sad znaš. Nisam znala kako se zove. Jedeš šunke, jaja, pa ti skroz to. Da. Još ako zaboravimo da kupimo leba, da. Aman. I onda kako bez hleba, kako? Evo ovako, keto ručak, izvolite. U rirnu. Kolika naučite nove izraze. Otišao nam je francuski krompir u rirnu. Joj, koliko pečemo? Pa sad, 20 minuta? Pa jedna, 20 minuta. 20. Klasika jedna, da. Na 220. Na 2. To je to. Gotovo. Ih. Kako lepo izgleda. Je li dobar? Savršeno, sine. Savršeno. Šta kažeš? Savršeno izgledam. Baš. I ko će sad da proba ti i ja? Pa morat ćemo. Možda ćemo dati nešto još mi iza kamere. Aha. Možda i nećemo. Mi ćemo da počapkamo svu kobasicu, a njima ćemo ostaviti krompirom. Koje jajce? Koje jajce? Koje jajce, da. To mami je omiljena. Da ne grebemo štaub. Dobro je, sine. Ti dosta? Pa ja mislim da jeste. Evo ti još malo jaja da porasteš. Imaš ovde mekana hleba. Pa to meni treba. Znaš da meni treba hleba? Pa ja znam.
Ja vam pitam, imaš neka na hleb? Ja topa. To mi je najslađe. Moram čak i ja da uzmem. Jedan zalogaj sredine. Ovako na fini savjet, da stavim. Ja ti se sviđaju. Imam još, imam toliko uskršnjih savjeta da nema dovoljno dana oko uskrsa da se oni svi iskoriste. Pa hvala godine nove. Hoću da čujem prvo kako ti se sviđa, čim uzmeš usta. Hoću. Da, prim savršen zalogaj. Ega. Uf, vruće. Dobro, pazi. Pazi, jako je dobro. Vidim bušice pred mojim očima. Ali si ti u herojski. Je lijepo? Hleba pa malo. A, hleba pa malo, aha. Hleb ga neutrališ. Savršeno. Jesam navikla, mama, uglavnom. Imamo domaću kobasicu, pa bude onako sa malo jačom kobasicom, mesnatije bude. Ali ovo mi se baš sviđa. Još je laganije. Vrlo lagano si ti to napravio. Malo ga jače zali, molim te, mašću sledeći put. Ovo mi je ko salata. imamo i dobru salatu. Jeste, imamo turšiju. Da se zahvalimo zimnici sa Salaša što su mi poslali ogroman poklon paket. Divni, divni ljudi. Ja sada imam full zimnicu. Kao da sam bila najvrednija ove jeseni. Ko ti to poslao? Sa Salaša zimnica. Tako se zove na Instagramu. Stavit ću u link. Sve ti to do? Gomilu. Znači, dobila sam najviše zimnice. Biće na mom Instagramu, da. Divni ljudi. A jako je lijepa zapravo turšija. Hvala, hvala. Nikad ne bih rekla da se toliko lijepo uklapa kuano jaje, kobasice i krompir. Ali tako se dobro uklapa. Neverovatno. I što sam starija, sve više cenim ove francuske. Sve mi je lepše nekako. E, sad ćemo da počepujemo ove zapečene krompire i ove iznutra i onda ćemo da damo ostalima da probaju. Zovemo goste na ručak. Danas smo ultra da spoši. Režiju i ovu i pomoćnog režisera. Sad ćemo nje da narani. Sad imamo dve osobe iza kamere. Imamo dve osobe iza kamere. A prvo ćemo da pojedemo ovo najlepše, pa ćemo onda da postanemo velikodušne, zato što je vrijeme praznih. Stvarno je lijepo, po meni bi moglo malo slanije. Malo slanije? Ja bi tu stavila vegete, ali ne smemo od režije. Jasno? Da, i samo kad nam nema režije, mi to tajno. Da. Jako je lijepo. Prelepo je, da. Morate probati ovo, ako je ikome i dalje ostalo jaja. Da. Ali ako nije, generalno možete obariti jaja. Ili, ili mleveno meso ili kobasice. Pa šta više volite? Tako je. Ili oba, što da ne. Ali jedan svoj jedno, drugo svoj drugo. Ovako lijepo jako izgleda i jako je ukusno. Da. Malo se ne drži kompaktno onako kao musaka, ali se meni baš dopada. Pa ne može. Ma da. To je jedno od onih jela koje se ohlade i onda uzmeš cijelu tu čini ovako i staneš, sedneš za sto, ne za sto, nego za TV, čija mene sedneš za sto, nikad u životu nije stala za sto, sedneš za TV i viljuško iz tepsije, pohvataš to sve najlepše, ostaviš ovo ostalo, velikodušno. Kao neću sve na dijeticama. Ne, može. Odjavljujem. Ajde, hvala vam puno što ste nas gledali, volite se, čujte se i kao uvijek, ostanite debeli. Ćuuu! Pozdrav, pozdrav.